još uvek samo Piroćanci, nadam se izradom elaborata da ćemo zaštititi ovaj naš još jedan od gastronomskih brendova ili brendova grada Pirota geografskim poreklom imena, tako da ostaće Pirotska peglana kobasica, odnosno peglana kobasica. Ne znam pravo da vam kažem da li neko proizvodi, ranije je bilo tih nekih proizvodnja drugih nekih mesara iz Srbije, ali to nije ni po kvalitetu, ni po izgledu, verujem ni po ukusu, prava Pirotska peglana kobasica. E sad, malo je možda vreme nam nije u početku ove godine išlo na ruku što se tiče proizvođača, to je iz neke komunikacije sa njima, ali evo, vreme se na neki način popravilo što se tiče njih i njihovih uslova za proizvodnju i mislim da će se svi oni koji konzumiraju Pirotsku peglanu kobasicu i koji vole ovaj brend uželeti baš pred sajma za ovaj proizvod i da na bilo koji način posete i učestvuju u 8. sajmu Pirotske peglane kobasice.